prošle godine nisu se podnosili, samo što jebi ga imali su isti cilj i nisu birali sredstva, tako da jebi ga, morali su da budu pušači. Možda zbog materine pokojne majke. Žal mi samo što će ženu tu da uzimaju mnogo puta sad ustavili, Đedović sebi dao za pravo i sad će svako to da je kaže i svako da pokuša na taj način da je povredi i samo mi je to žao što žena, brate, ne znam, ispašta ni kriva ni dužna i ono što je bila sahrana i medijski ispraćeno i sve to i to mi je bolesno jer znam, bila sam u super finalu, upoznala sam ženu, znam da žena ne podnosi reality, da se ne slaže s tim što je tamo matora, da ne voli sve to i što je ona svoj život dala tamo i godinama tamo, tako da zamisli kamere vam, brate, na sahrani. Ja mislim da ta žena, ne daj Bože, mislim, Bog nek mi dušu oprosti, ali da se prevreće tamo jedno. I Anđela izvređala matoru. To nisam vidjela iskreno. To nemam pojma, brate. Vjerojatno slušam neki konflikt, nemam pojma, to moram pogledam. Gledam reality, ali već se zlo nije došlo na TV od Đedovića. Jel misliš da je dobro što je Gasoz izabrala matoru za omiljenu? Pa šta znam. A što je ne bi izabrao, brate, kapiram da hoće malo da je skloni i da je malo tamo. Ja mislim da je negde s ljudske strane Gasoz to uradio da ne da izludi Anđelu, ne mislim da je zbog toga, nego da je hteo negde da malo da je se nađe tu. Jedu se usvo crven. Da, ste vidjeli Đedović u facu juče kako je bio. Pa hteo je, ja mislim, sam sebi glavu da skine s ramena. Koliko se iznervirao, brate, kad bi matura se ono rekla. Ali je popizdeo. Davno nije bio tako ljud. Ali se brzo ispustila lopta, jebeš u mater. Baš brzo nešto. Da, bio i crveni i nervozan, baš se vidjela po njegove faci da bi, ja ne znam, izleteo bi kroz ona vrata. I treba da ga gazi. Sad će, jebi ga, znate šta je sad dobro? Ovdje mi je dobro što je matora dala neke informacije, koje ja vam kažem da su proverene, i što će sad ljudi, bar neko nekada od tih ljudi moći da uđu u konflikt sa Đedovićem bez nekog, da kažem, bez neke bojaznosti, da mu se suprostavi, da mu kaže alo bre, peder u autu i se moći će da mu kaže neke stvari, jer ovako svi ćute, svi se povinuju, svi se negde povlače i niko ne smije ništa da mu kaže. Ovako će možda bar neko kad uđe u konflikt s njim, a to možda bude jedino, ajde da kažem, Gastoz, možda bude, ne znam, Karić, baš ne verujem, ali mogu da budu tako, ne znam ko bi mogu, kao Lepi Mića i ne znam, eventualno Kadra ako se probudi iz tog njegovog zimzelenog sna, ne znam šta s njim dešava. Ivan, da. I to je to, eto, nekolicina ljudi, ali dovoljna sasvim. Lažni autoritet, da. Jezdović priča jutro s Mileni da je matora drogirana. Pa ne znam baš da je matora to konzumirala, bar ne u skorašnje vreme, ali znam da je Đedović sigurno to, zato je operisao nos, nije on operisao nos zato što mu je estetski nije odgovarao nos, nego zato što ga toliko šmrkao da mu je nos se izdeformisao unutra, tako da nemojte da mislite da ljudi operišu nos samo zato što estetski im se ne sviđa. Zato i koristi non stop tamo kapi, jer to mu je zamena za nešto da mora da uvlači.
sjedi tamo šmrču. Pa ne bi rekla svi, ali ima dosta ljudi koji to rade. Pa nije baš svi, ali većina. Ja kad kažem većina, mislim na 70% kuće jebi ga. Gdje si PFC? Tako da... To me tu, uglavnom, ako sam nešto zaboravila sam tu dosta stvari koje se dešavale. Mačkice, tigrice. Gde si? Evo me. Gde si, Draganče, šta ima? Smorila ono, to sam juče, kad smo bili na live-u, mi je neko poslao tamo, odvrlo sad smeha, ja to ništa ne znam. Samo to priče o uspesima, o poslu, nekretninama, uzdiži sebe. Oni treba da uzdiši stvarno sebe, s obzirom da je mnogo postiglo u životu. Ne, meni, to mi Stefani kaže, evo sad ovo što sam kupila, taj plac i što pravim i što tu vikendicu i sve, znaš, nego meni glupo to da pričam i planove i to da se hvalim, mislim, tamo se ljudi lažno hvale, meni je glupo da pričam takve stvari, negde ostavljam to za sebe, da sam proćerdala sam, ali svoje pare, nikom nisam dužna, dužni su mi ljudi mnogo para i pokradena sam i dužni su mi i zajebali su mi i oprostila sam puno para i sve, ali život ide dalje i nisam taj fazon, tamo ljudi koji su, znaš što je najjače od svega, što ljudi koji to gledaju stvarno misle da ljudi pričaju da su vlasnici, milioneri, da su bitni, porodice i Bubamara, hvala. Znaš šta je još fuj Sofija od kad je vođa kao da je Putin, tako se Ma da bre, Sofija isto, ona se isto istripovala kao bitnost, hvala Anči. A znate šta mi je najjače, to sam htjela da samo završim ovu priču. Nekad mi malo bude krivo što više ne pričam o svojoj porodici. Hvala Bubamaro, hvala frau što ne pričam, da vam pokažem sve, na primjer, ko je moja baba bila, ko je bio moj deda. Imam sve ono što su se neki hvalili da bi meni nabili debili kompleksi ili tako neke stvari. Sve puta 10, za primjer. Evo, Stefani zna ljudi koji su mi bliski. Jako kvalitetnu porodicu ima i baš je glupo što ne priča o tome. To mi i Stefani rekla, meni je tata rekao, kad sam još ulazila u prvi reality, da ne pričam o tim stvarima, a pošto je sada tata nešto loše, sad mi je čak i rekao, sačuvao mi je taj babin dnevnik, babin kuvar, moja baba je prošla kroz njenu kuću 21 dece iz doma, 17 dece je odgajala, pored mog tate i iz Večanske je uzimala decu i odgajivala, znači pored mog tate i mog pokojnog strica, njegovog rođenog brata. Deda mi je bio bokser, jako poznat, da ne pričamo o beogradskim kolenima i sve dalje. Onda mi nekad dođe tako stvarno u realitiju kad imamo te trenutke da ispričam i da dođem, da nekad mi dođe kući kad dođem da slikam ono babino silno ordenje i sve. Slavica kaže, vrtiš sve isto u krug, ništa Slavice, onda ti nama reci o čemu mi trebamo da pričamo. Da, Slavice, ti kaži nešto. Savjetuj nas lepo i onda će Jovana pričati o tome pošto vrti sve u krug. Da. Promeni temu, ajde daj nam ti, molim te, temu, Slavice. Da, ajde Slavka, ti pošto si sad. Da. Pošto ovo što Jovana sad priča sigurno niste čuli do sad. Da, to stvarno nikad nisam pričala, pogotovo ne na live-u, nisam da, ni u reality. Da, dođe Slavica i kaže kao, menjaj temu. Reci Slavice. Tako da, eto, ponosna sam na njih. Kaže, znamo mi Matorić da si ti iz domaćinske i kulturne porodice. Hvala puno. Tako da, ko mi je dao savjet taj, to mi kaže i Stefani i više ću da hvalim sebe, da. A i psihijatar mi je rekao isto. Iskreno. Rekao mi psihijatar da više ne govorim za sebe da sam kurvećetina. Majke mi je rekao, stvarno mi je rekao Danilo to. Baš si tako, čekaj samo da vidim ko je ovo. Nena, baš tako, Neno. Pričam o onima, a sise, ali imaš sisi, imam sisu ogromnu od kad sam se ugojila. Dina i Envir, evo sad mi šalje, kako se zove, Nena, pozdrav za Dinu i Envira, Mikijevce i za Nenu moju i za sve. Znam da ste na live-u i da gledate, tako da pozdravljam vas puno. Zaboravim. Nina, hvala puno. Sjeti se
Sveti se, Svetislav svih hvaloseva o sebi, raspad sistema od porodice do posla. Sve... Ne znam o čemu pričaš, dečko. Ne bre. Snežana. Aha, ona misli na ovo. Da. Đedović skinuo dečka, javila se cura kod Bojane, zajebavate me. Ko je to? Šta se javila neka riba da kaže? Matara, reci mi kako si ti našla partnerku, posavjetuj me, ja ne mogu. Joj, brate moj, ja ću da ti pomognem da ideš jednom samo, pa ću da ti pomoći ti ja. Da, ja ono baš imam slobodu da ide hoće. Inače ja baš imam. Dina i Enver, pozdrav za Dinu i Envera. Snežana, hvala Jel dalje Sneki. treniraš? Kako se ne čujem, Dušice? Kaže Dušica da se ne čujem. Čuješ se? Aha, neka Lejla bila kod Bojane u lajvu, ne znam za to. Bože. Lesboče, hvala ti, ideš na blog. Čujem se, okej, ljudi, okej. Pa moji nisu nešto najbolje, ali se nadam da će biti bolje. Kaže da drugarica od Đedovića 20 godina, Đedović joj je skinuo dečka. Bože, svašta. Nismo toliko. Pa to je istina, stvarno ili? Pozdrav za Kosovsku Kamenicu, veliki pozdrav za Kosovsku Kamenicu. Aha, dobro, kreten, izvini, molim te, nisam te razumela, rekao. Voliš Miljanu iz Elite? Kako Miljanu? Kulić, druže, dobila sam je na sudu, ne mogu da je naplatim 8.000 evra, druže. Anđera, ne mogu da je naplatim, to Bog otac ne može da je nađe, nema ništa na sebe, ne možeš ništa, ni oni izvršitelji, ni ništa, ne možeš je ništa. Da li si u lošim odnosima sa Lepim Mićom? Da, dobro, to sa Lepog Miću sam trebala da ti kažem, da. Mnogo sam se u toj stvari ogrešila, znaš, uvek su negde ratovali Lepi Miće i Đedović se nikad nisu voleli. Hvala, Anđera. I slušajte ovo, i znaš, i sad tu meni Marko pričao, ja sam stvarno imala trip da Mića radi protiv mene. I da neke ljude, stvarno sam imala, znači ja to sve kada pričam, ja vam pričam tamo kada čujete da ja govorim, ja to stvarno u tom trenutku se tako osjećam. Međutim, sad sam prvi put na polju i gledam nekad upalim... Milane, molim te. Upalim stream nekada, kada ima ono, pošto su sad vidim pogasili i to, i baš Stefan i ja gledamo. Ok, Mića ima ekipu u pubu, pričaju o svim temama i to. Ali Mića ne ide na intervjue. Ali Mića ne ode za sto pa da kaže šta mu je ko pričao u pubu i sve. Miću uglavnom iznevere. Đedović ih skuplja tamo onu njegovu prdekanu tamo u rehab, pa onda dođe pa ih odruka tamo, ali oni su isto kreteni što idu kod njega, pa onda se druži s njima, pa ode na intervju i kaže, pa oni to debili, ja dođem ovde pa sve ispričam vamo, igram igru kao on je pametan, znaš ono. To me, znači, mnogo je prljav i on mi, verujte mi, ne Stefan, on je Milena njemu samo tamo igra ulogu da ima nekog oko sebe, da mu tu dođe, da mu pospremi, da ovo, da ono, da mu ima nekog ko će mu biti, kako ti kažem, da mu radi te prljave poslove, da bleji pušoni, da prenosi, da on može da vodi trač partiji, to je to, zato njemu služi, on i Milenu ne voli. Kaže, je li vam je bilo teško da krijete vezu mesec dana od javnosti? Narod pita kad ste gostovali. Jeste, jako nam je bilo teško. Same smo inače to odlučile. Smatrale napolje, kače, vezu, desu, šta su, forsiraju to. Htele smo da uživamo u našoj vezi, da nas niko ništa, sa razlogom smo krili najviše zbog nas. Zato i stvarno smo uspeli to da uradimo. I eto, i tek posle kad je sve to prošlo, kad je počela i zadruga, onda smo rekli. Hvala puno. Čekaj... Marinković, dobro, vi ste dobri. Ne znam šta se dešalo između Dejana Dragojevića i Đedovića, to i mene zanima isto. Čekaj, samo da vidim, sad mi neko...